Nebolí. Taňa. Šta je rađeno sad? Rađeno je... Ajde, Tanja. Ajde, ajde. Op, imaš ću, imaš ću. Renovirane su kupatila komplet. Nove pločice, nove kabe, lavaboji. Krećeno je sve. Toko da izmišljamo što škole. Pa baš malo. E, novinari su tu, evo ga, tu su slike, sve što treba, sve smo im pokazali. Ti me cimni, molim te, samo sestru. Aha, fitno. Znači, to je isto za pacijente. Da, da. To mora da... To je, treba da se treba da stigne kleksiklasnicu za to. Ali...